Kako je sezona tikvica odavno počela, na našem kanalu možete da pronađete musaka od krompira, mesa i tikvica, a sada vam pripremam uštipke koji su odlično posluženje za doručak. Glavni sastojak za ovu pripremu su nam tikvice. Potrebne su nam ovako dve srednje veličine. Ja sam ih izmerila i zajedno imaju 850 grama. Ono što treba da uradimo je da ih ogulimo. Uzmemo jednu posudu, obično uvek uzmem ovako veću, zato što mi je jednostavnije za rad. I onda tikvice narendamo. Ovaj deo nikad ne odsecam da bih imala tikvicu za čega da držim. Pošto tikvice izrendamo, uzmemo ovako jednu kašiku soli, posolimo. Ovo je neka kašika srednje veličine i onda ovako sve izmešamo. Dobro promešamo i ostavimo najmanje 15 minuta da odstoji kako bi tikvice pustile vodu. Što su svežije, pustit će više vode. To bi bilo to, ostavljamo ih da odmore. Tikvice su odstajale i ispustile su vodu. Sad ćemo njih ovako da sklonimo, pa da uzmemo jednu posudu, pa ćemo tikvice da odcedimo. Neko to radi kroz gazu, neko kroz krpu, neko kroz neku cedku, ja to uradim rukom. Možete da radite na način koji već inače radite, ukoliko prvi put pravite, izaberite. Ukoliko ne želite da cedite ovu vodu, imate na kanalu jedan recept gde nije potrebno odcediti vodu iz tikvica. Ja to sad ovaj put radim, baš zbog te razlike što su negde zrelije, a negde su malo ostojale, pa je taj višak vode stajanjem iz njih, tako da kažem, ispario. To bi bilo to. Nosimo sad ovo da prospemo, naravno. U odceđene tikvice sipamo jednu čašu jogurta. 180 do 200 ml. Ukoliko nemate ovako veće pakovanje, možete da kupite i samo onu čašu. Sad ono što ću ja da dodam je 100 grama feta sira. Ovaj deo može i ne mora, po želji je. Mi volimo zato što dobije neku punoću ukusa i nekako je ta tikvica kad je zagrizete, u stvari uštipak, mnogo lepša. Dodajem još i 2 cijela jaja. I sad mešam sve zajedno. Ja sam dodala feta sir, koji je dosta slan, pa ne moram da osolim još dodatno cijelu ovu smesu. Ko ne dodaje feta sir, slobodno može da doda još prstoflat 2 soli. Sad kad smo ovako dobro promešali, uzmemo jednu čašu, meko brašno, pa dodamo 2 čaše pune brašna, nećemo dodavati čaše. Tako, i šta nam još fali? Fali nam još prašak za pecivo. 10 grama praška za pecivo. I sad opet sve zajedno promešamo. Pošto promešamo, ostavimo nekih 10 minuta da odstoji, kako bi nam se prašak za pecivo aktivirao, a tamo za to vreme pripremimo tiganj, ulje i sve što nam je potrebno. Za pečenje uštipaka namerno sam uzela ovaj manji tiganj, zato što smese nemam puno, a i neću da potrošim litru ulja, koji ću posle da bacim. Sipala sam ulje i zagrevam sada na srednju do jaču vatru. To je kod mene 7 od 9. Da li se ulje ugrelo, proveravamo tako što sipnemo malo brašna i ako ona ovako peni, zagrejano je, uzmemo kašiku, ovako stavimo je malo u ulje
primaknemo posudu, pa vadimo uštipke. Ako vam se učini da ste malo ulja sipali, slobodno sipajte još. Pazite da vam vatra ne bude prejaka, da vam uštipci ne izgore okolo, a unutra ostanu sirovi. Pripremila sam tanjir i ugru sa strane, uštipke izvadim. Koliko god oni bili dobri, koliko god malo ulja stavili, uvijek morate da ocenite. Još malo sa ove strane i gotovi su. Uvijek izvadim ove izgorele delove prije nego što stavim novu turu. Sad je ovo prejaka vatra. Ako ovako vidite, obavezno smanjite. Ja uvijek moram to da radim, jer kod mene između 6 i 7 bi bilo najbolje, ali ne može. 6 mi je prejako, 6 mi je premalo, a 7 mi je prejako. Tako da moram da kombinujem. Verovatno ćete morati i vi. Moja deca inače nisu ljubitelji tikvica, ali na ovaj način ih obožavaju. Moču u pavlaku i sve nestane. Pa će se radovati. Da vam pokažem još jednu. Ja baš sam u vrelu uzela. Pogledajte. Predivno. Ove tikvice možete da poslužite za doručak uz bilo koji namaz i neko suhomesnato, a možete da ih jedete i ovako same uz čašu jogurta.